i ne boli me više to toliko koliko me boli ćutanje iz sveta i priče iz sveta da se sve strane smire. Ja do ovog trenutka, kao što znate, a ni sada nisam želeo da dajem posebne ocene, ali do ovog trenutka ni jednu reč nisam izgovorio. Pa se pitam, a koje su to strane? Jesam li kriv što sam udisao vazduh juče? Pošto nikakav intervju nisam davao, nikakvu izjavu nisam dao, nikakvo saopštenje nisam dao. Apsolutno ništa. Ne mogu da komentarišem, pravo da vam kažem, ne mogu da komentarišem one koji uvek idu protiv svoje države. Čak i ne nađu dovoljan razlog. Vučić pravi lažni sukob, a Vučić je ćutao. Čime sam ga napravio? Time što sam udisao vazduh. Jel time? To vam je poput tipova onih ljudi koji kada ne mogu ništa da urade ni na svom radnom mestu, niti da se požale šefu, niti bilo šta, pa dođu pa tuku svoju decu i ženu zato što to mogu i tu mogu. Tako da ne mogu ni, prosto mi je odvratno da to komentarišemo. Što se tiče Bakira Izetbegovića, ponavljam, reč je o veoma ozbiljnoj, kompleksnoj, složenoj izjavi sa dalekosežnim političkim i pravnim posledicama. A o tome ćemo, mnogo je to veće i mnogo je to ozbiljnije i suštinski značajniji njegov intervju nego što, čini mi se, iko u Srbiji u ovom trenutku to može da sagleda. Da li je to za nas dobro ili ne, to je druga stvar, ali mi ćemo to da sagledamo iz svih uglova i pronaći ćemo najbolje odgovore za Srbiju. Ali nama mora da bude jasno da ni u čemu nećemo imati podršku takozvane međunarodne zajednice, da moramo pametno da planiramo svoju budućnost, da donosimo najbolje odluke za naš narod i da ne budemo dvolični, da se u jednom trenutku zalažemo za teritorijalni integritet svoje zemlje, a da podržavamo secesije unutar nekih drugih zemalja. Srbija se ponašala odgovorno i Srbija će nastaviti da se ponaša odgovorno.